na mesto odakle se najlepše i jedino vidi Kalemegdanska tvrđava. Po novom planu neće biti ni jedan splav od Brankovog mosta do ovde. Što se tiče ovog parka, pored Muzeja savremene umetnosti, po planu bi trebao se pravi prirodnjački muzej dole niže. Još uvek čekamo konačan projekat od Skateboard Saveza. Zato što želimo da napravimo skate park koji će da ispunjava uslove za održavanje najvećih međunarodnih takmičenja. Panoramski točak koji je prošao plan, ostala je još dilema da li da ide dole niže ili ovde. Da krenemo polako u sređivanje ovog parka koji se nalazi možda na najlepšom mjestu u gradu.